Učestvuje sve, Ivano. Ček da vidim ili... Da, sve ti čast, no. Tu je još Često Irona. nema cobblestone, samo gravel. Do iron pickaxe. Pa onda je Mateo sve uzeo. Našao sam iron pickaxe. Mateo, malo, ti znaš što znači deljenje. Ja našao 14 ovoga Irona. Znači ja 14 svojih glava su. Evo tu kod mene. Ljudi, ja vidim vas, našao sam jako puno mesa. Šta Nikola, okrenut se. Gdje si? Toki! A, vidim te. Razvali ga šiba. Frani, nemoj da te razvali šiba. Kako je ovu kuću? Zid pravim. Tako manje zid. Si donio Trump. Evo imam 13 mjesta sa pevicu. Ja sam Donald Trump pravim the great zid. I am the great zid. We need to build a wall. I don't just believe me, believe me, believe me. Evo ti 3 mjesta, Nikola. Doći, daj mi, nasim. Ajde. Dole sad, urodnik. Opa, Urudnik? da. Evo, stavila sam ti, evo ovdje ću ti staviti. Kad se vratiš onda ćeš ga vidjeti. Ajde, sad, daš. Daš sam. Okreni se. Nikola. Tu ti znaš šta ti nosi. Ljudi, uzmite meso. Evo. Znači jedan stek je Ma da. 21. Čekaj. Hvala. Ima i ovdje peče se. Hvala Ivano. Hvala, Mateo. Ok, ja imam 14 metala. Samo da se speče meso. Meso nam je najbitnije sad. Ne. Šta si uradio? U redstone. Bravo, Što uradio? Kome je uzao Iron Pickaxe? Jesam ovo rekao. Ivano ti uzao Iron pickaxe. Sad će A se Nikola? peći. Čekaj, sačekaj, znam što ću vam reći. Ja sam Ajde. sebi craftao iron pickaxe. Evo vam radite. Napravi još jedan. Ima tu čast. Ne, Nikola je uzao. Evo ga, u njegove ruke. Stani, ljudi. Ljudi. Gdje ti ke? Nemoj da praviš uživo, molim te. Bježi mi od glave. Ne želim kubiti kako nam. Ljudi, gdje su vam kerovi? Imam mesa. Ne znam. Evo ti ovdje kjer jedan. A gdje je drugi? Nema Treba pojma. biti dva moja. Jeste pali? Ne znam gdje je drugi. Drugi kod mene u pećini. Aj, ovaj drugi ti gladu dole, ovo pod kao, ide ovaj da sto. Zjebaci smo. Kjer ti našao muža. A vidi, Nikola, ovo tvoj ker, pogledaj ga. Gledaj kako boje u pot. To nije moj. Ali vidi kako boje u pot. Kao, te nas novi koji trlepe. Pogledaj, ups. Kako meni kupi? Jer ima neko kamena možda. Ja imam ali travnik. Ne, pogledaj ovo. I kako boje u pot. Dobi su ono. Koda je Nemoj se dati nik, molim te. čukodlak. Koda je čukodlak. A tu ti Ljudi, idem ja još ovo sredu nađem. Ja ću ovo s ove strane otići naći. Nešto. ja najviše nalazim redstone. Ne se osjeća kako na zid. O. Ne našao nikak. Nemoj se dati nik, molim te. Ja, meni treba malo stona, treba. Imam ja 2 steka. I nađem. Daš sam iron.
Meni samo treba 2 stona. Samo Dobro. 2. Ako mi kažeš svoj gameplay ili gameplay? Molim? Znači ti kažeš, našao sam iron, taman ja nađem iron. Ljudi, ko ima stone? Meni treba stone. Evo ja sam skoro napunio 3. stek. Ok, da sad koliko neću. I sve, nemam ni pickaxe. Sad ste mi meni... To krije Mati one mene, ja sam gradi kuću. Ne gradi kuću. Ja sad moram sve od početka, moram od početka ja sve. Šta da snimam? Da, moram i wooden pickaxe. Nije smiješno, Ne malo. nije. Previše. Čekaj, da vidim F5 samo. Smiješno. Vraćam se kući. Ja sam pregladan, ovdje mi 4 budke. 2, 4, 5. Kako da jedeš 4? Strana. Svakog tamo masno. Tu! Našao sam prasiće. Ja, ti kažeš tu, možda sam prašao Ja sam već odavno noša prasić. Može pomoć, malo zaglavio sam se. Ne može. Moju. Sad si gotovo zato što nema nigdje sve. Prasiće ne mogu. Amerika. Evo ja, Is not good. finally, Evo, weekend. još jedan. Dođi vamo. Juče je bio rat. Teo, ti hoćeš ko da ćeš ga pripitomiti, a ne umiti. Lase, možda ti dam malo manija. Vi ste vi, ja se pogubio malo. Kopa, Ja sam malo pogubio. kopa Jori. Ja ću da malo Sve neko vodi. radim za leba. Shit, pogubio sam se, ali nemam Za budke. ovčere. To je tvoj krič što si se pogubio. Tvoj kir samo bleju pod, To jebote. je moj ker. Pa da, to i kažem. Jedva? Ne moraju Našao svi da sam znaju, zove ga Big Jerry, eto. Zove ga Jerry Jones. Izbaču ko Michael. Obama. Ja naš ugalj. Našao. Super. Ti naša kuća, ja se pogubio. Pa što si otišao onda? Kako je? Ja otišla, Bog zna gdje, ali sam našla. Ja jedva našao nekakvu Ja hranu. sam prokopao, ostav ti. Bre, znaš koliko sam ja uzela hrane, zašto uopšte otišla, samo za hranu. Shit, ne mogu da te... Zašto samo mene ne pitaš, imam skoro jedan stek. Ja pojeo sirovo meso. Da ne Imam umrem. 1 milion mesa. Pa dobro je, imam drvne traje, sad Ja, došli smo provalio. Da, naš ravin. Tu svi... Ja sam našla, ljudi, ja sam našla Ja to i kažem provalio. To provalio. Našla sam nešto jako super. Ja našao sam ovaj Ercman. Ljudi, znate što sam našla? Da. Blato. Wow. Ja našao Iron. Wow, to nije ništa. Ja imam 5 iron A pika. vi ćete speš kad nađem dijamant. Ne, bit će smiješno, ja sam našla. Bukvalno, ovo ne može se nađe, našla. Ja sam napravio 5 iron pika. Sad imam do sutra. Šta će ti 5? Pa da kup. Ti si mi ukrao već pola, zašto želiš sad to i 5? Pa dam tebi jedan. Ja našao sam opet Iron. Sad ću mi pući Pix. Sad pukne. Pix. Nikola, koliko imaš Fiks, bijela da. vune? Ja pukla tamo. Nikola, koliko imaš bijele vune? Nijednu. Ja imam 2. Ja imam 5. Ja nula. Možemo napraviti 2 kreveta, a tamo za mene i Anđelu. Koliko Wow. mi fali samo malo? 7. Moram Fali još samo 2 onda. Ja imam 1, 2, 3, 4, 5. Imaš 5 vula, sam te bio. 5 stekova cobblestone. Ja ne mogu da nađem kuću, pretrčao sam cijeli ovaj grad. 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 Molim. Minecraft grad mod. Pardon, meni ti ćeš jako glasiti. Sad ću.
Da, treba nam 4, znači treba nam 2. Znaš sam 400, međutim to ne mogu Ja imam da kolješ ovce, imam ja... Makaze uzmite, samo će staviti... Ne, da, u stvari da, makaze. Nemoj da kolješ ovce. A imam i ovo, vid, kako se već to zove, ne, srpski jezik. Šta? Vid. To je sen, se godi. Ne znam. Je to nečije mače bilo? Ne. Ja sam, misliš ovo? Da, To sam ja radio s ustima. Nikola do matka. Ok, to zvuči kao netko koji su... Zvučiš kao tvoja matka, zvučiš kao moja matka. Da, tako ona zvuči. Znaš kako moja mjauče, raka? Ljudi, već je noć. Znaš kako moja mača mjauče? Ovako. Pa čujem ja, tvoja mačka stalno sedi na moj brus. Ne lažem. Tvoja mačka dođe kod moje kuće pa sedi tako na prozor i bleji pod mene kroz prozor. A ja mislila to Nikola, ono zombi. Ok, ljudi, zombi su... Ja imam milion zombija, ljudi. Aj, možemo, molim vas, da spavamo ili nešto. Stavljamo, imam samo ja. Vidim lavu. Ivano, zašto ja nemam iron? Potrošio sam 3 pitoksa i nisam. Baš me briga, daj mi jedan. Vidim lavu. To je dobro. Da svoj izvaloj. 5, 4, 3, 2, Ivano, 1. 10. Wow, perfektan. Dođi do... Došao mi šljunak sam malo. Ja ne znam gdje si bre. Znaš koliko ti ja... To bedroka. Da. Gdje ste? Zarobili ste me sada. Ivano, napravio si milion rupa, ja ne znam gdje si tu uopće. Ok, idemo nas, ja mislim da nek završim. Nikola, ja sam mrtav. Znaš koliko ti ja pikane? Ja imam milion hrane, zašto? Ja sam... Kako su ti zvukovi? Smiri se, jeba ga. Bježi. Ona poje sirovo. Koji sir? Pauza za mene. Našao sam kuću. Našu kuću, bravo. I Anđel Dada i Šiba izašla. Mi moramo da idemo na te zaradine. Pa treba idemo. Ok, izgleda sam ja sam. Jap. Nikola, Dobra, gore imaš koliko hoćeš hrane. Dobro. Jesmo sam bili sam na serveru. Gledajte šta sam našao već. Dijamante. Aha. U drugoj epizodi, baš lepo. Vano, Nikola, našao dijamante. Bravo. Bravo. Našao onako okrom pečenu, baš je ovrno. Nabiš most ću ovdje. Baš lepo. Samo jedan, ja mislim da ću više. Ja ću da izmenim pa ćemo kasnije nastaviti u sljedećoj epizodi. Sad smo našli dijamante u drugoj epizodi, ovo je baš zanimljivo. Ajde, idemo i Bog. Vidimo se, bok. Da, ako se pitate za njih, oni su, kako kažem, Hrvati, a ja sam, kako kažem, Srbin. Znači, ja njima kažem, oni govore hrvatski. A ja sam isto Srbin.
A zašto izašli sa servera, to mi nije jasno. Zato što sam morala izgledati u WC. A, Našao sam dijamante, pogledaj chat. Ja nisam ni pickaxe našla. Ja mislim da sam zarobljena. I sve zbog Ivana, on je... Ja te samo nađem po jedan item. Majke mi ubiti je. Evo ga Iron. Okej, da li možeš da ideš gore? A? Možeš da ideš gore. Okej. Gore. Daj mi pomoć ako ga Iron da. Fajči. Ona nega. Ja ću da istražim malo gore ako ima. Jaj, Ivano mi stalno tira. Što uradio sad? Pa sa kamenjem. A. Razbit ću većinu duha. I ja od noći. Okej, mislim na kraj. Okej ljudi, za sad smo našli... I uopće vraćaš kući. Da, vraćam s kući odmah. Jer tu je i creeper i sve. Ode. Da sad ću ovo isto. Znači, gledajte ovo prvi put, sad ću se postaviti kao da sam u hodnjaku, hoćeš, gledajte sad. Ideš 3 lepe glava. Ja evo ti, ja sam napravio kao put do Novog Beograda. Sad smo našli jedan dijamant i jedan gold. I sad nam lapis se zulio. Ja sam našla puno irona. I ja isto 22 irona sam našao. Ja našla 9. Gledajte, dobro. Međutim moramo prema zidove ako naša baza zato što... Uj, nije to bilo, okej, ovaj put se ne... Ame. Jer on će 100% da mi radi. Hoš dijamant, dobiješ achievement. Yes. Eagle. Ne, I take this, goodbye. Vrati sad. Sad čast. U stvari lovci, ako stavimo u chat, ovaj Ivana ti radi. Ne može zato što ću moći da ga sam server, što fora. Hoću da vidimo i farmu. Ja, pogledaj koliko preko ima skeletona. Evo, da, sunce! No, Hvala Isus Krist! Isus Krist. Bože, što si rekla? Pa ima 2 rudnika, nisam ni vidjela. Uzet ću ja puno kola, ne kola, nemam stona da vidim, ja mogu. Da napravim više pikeksa. Okej, mislim da će ovo... Okej, ovdje je kraj, ovdje ćemo staviti zidove. Čujem te ja. Kako kopaš? Ne kopam, nego pravim. Okej, pa nije ni čudo. Ništa ljudi, to je to, ja ću ovdje završim klip. Nadam se da ste uživali u ovom gameplayu. Znači, trenutno za sad smo našli u ovoj drugi epizodi, ja sam samo dijamant jedan. To brate mi je jako zanadili sve. I da, to je to. Mi ćemo se vidjeti u drugom trećem... Nemojte me udarati! Vidimo se ljudi u trećoj epizodi, nastavljamo dalje. Ako ne subscribe-ajte, ja ću da si sjećam ovim makazama. Ne! Ja neću! Ništa ljudi, vidimo se u sljedećem klipu, vidimo se mi ljudi u sljedećem klipu. Ćao!